Ma ba, više. Ajde, ajmo sednemo. Ajde. Keva nazove tebe, ajde. Daj nešto novo. Nešto novo. Nešto novo. To mi najviše volio na setu. Dobro, ajde, sad si je. Ne više bilo. Ne diže ti se, Debra. Evo šta sam dao. Ne diže ti se. Udelio. Što nisi spavao sa ženom dve godine? Udelio. Što žena tvoja više spavao s drugim ženama? A što tvoja više supruga nije htjela? Spavao s drugim ženama. A što nije htjela? Loš čovjek spavao s drugim ženama. A što nije htjela? Ja spavao s drugim ženama. A što ona nije htjela? Spavao s drugim ženama. A što ona nije htjela? Spavao s drugim ženama. Jer ti se ne diže, maco. Ne diže ti se, maco. Znaš kako se nije dizao? A što bivšom ženom nisi imao sve dve godine i ti hoćeš da pričaš s njegom? Ni u realitiju. Meni je bilo žare, aj jeboj, ajde. Aj jeboj. Nema više sa ženom. Udelila picu. Nema više sa ženom. Jesi udelila picu? Daj nešto novo. Pa što kažeš kao tele jajde. Daj Milane, molim te, počinj. Opet se sebe dođe. Daj stvarno Milane dođi, molim te. Jesam jebo ili nisam? Ne, htjela sam mi zaželjenja da kažem da si jebo. Čekaj, jesam jebo ili nisam? Nisi, trljko si se. A nisam, trljo. I svršio tri put u tebe. Tri puta. Kako svršiš kad ti se njeni digo? Trljko. Trljko. Ne. Šta? Kome ti? Koga? Kad? A koliko sam ti puta ovo? Sprdnjo naci. Skreč. Koliko je bio skreč put? Sprdnjo naci. Koliko puta bio skrečić? Pre toga. Sprdnjo naci. Pre toga. Koliko god sam ja htjela toliko. Naravno. To pa ovo pa... A da ti se digne ne može. Dobro, ajde sjedi. Ša, molim te, brate. Aj malo sjednemo tamo, bre. Čovječe. Sprdnjo naci. One love. Sprdnjo naci. Trojka. Trica. Sprdnjo naci. Đorđević, trojka. Sprdnjo naci. Kao Đorđević i Kecman, e. S pola terena. Do čepa. Sjedi, ajde. Sjedi, ajde. Sjedi, ajde. Ma sjedi, ajde. Sjeći ovdje. Ma jok, sjedi, ajde. Ma, brate, šogirak se. Igro sam ranije. To je pušao se ti najviše pušao. Emka. Ja sam zumara. M16. Ja zumare volim, da, utekam, zumara, polako. Ja nikad ne igra counter, ne znam kako zna. Nekad životan. Brate, ja ne znam čovjeka koji ne igra to. Igro ga ja životan. Ja prvi put sam upao za šal. Ja nisam. Šta je ovo moj bolesnik? Igro ga pre 15 godina. Tamo smo kvarka iz Gramlja. Jedan Medo, znao ga je ovaj tvoj jebote, on igra profesionalnu odbojku, Medo. Medo? Te turnire organizirao u ono. I on je imao svoje teretane u ono. Da. Kod njega smo bili u Crkvenici. Da, bravo. Znaš onaj što je pompo imao ovaj ono. On je dobar, jako, s mojim spremnicama. On je imao teretanu jednu koju je zatvorio. I sad mi bi se skupljali, tamo ima dva sina ono. Mi bi se skupljali u toj teretani, ima naš za trenirat ovo. Ono ima i sala, ima jedan ured. Ovi bolesnici bi ti došli, moji svi, i 30 laptopa poslagali. Njih 30 igra kanter. Slušali, ja dođem tomu i stoji bolesni, ja to nikad nisam igrao. Ma nisam igrao nikada, nego sam gledao njih, onda se pričuje na slušalice, igraju se, upoznaju ljude tu iz Srbije, odavde, odavde, sa svima živima. Gdje je 95? Kod nas ima, dok nije bio internet ukroz poželje. 96. ja mislim, tako nešto, sedma. Murija nije mogla to provoditi. Bila igraonica i ono, 5-5 smo igrali. E sada ima taj, imaju taj, kako se zove, akaunt i Kupinova, samo i Kupinova igraju. Bruno isto jedan put ušao unutra, kaže šta je ovo jebote, onaj anonimusi. Ljudi svako svoj laptop i prže kanter po 20 sati, slušalice, čuju se s ovima, s onima. Ko ludaci. Ma ja to igram odmah. Kakve nove, si igra novi kaunt. Znaš šta smo mi radili? No što sam igrao Medal of Honor, ona je na i Call of Duty. I samo mi iz Kupinova igramo, nas 30-ak, tu neko izašanje obreža i igramo između nas, to se znamo. Nešto uradi, molim vas. Nemoj, molim te. Ne, nemojte me pratiti. Pa ne mogu živati ni. Meni je Medal of Honor na PlayStationu bio najjača igrica. Igramo ja i ti Medal of Honor. On je bolestan, punem ti se životom. Lik je bolestan, brate. Nije ti se digo. Čepa, Sandra. Bolestan, Boga mi je. Što, izvini, ljutovo. Nije ti se digo, trljo si se. E, triput, full tank. Mučeniče, zašto tvoja bivša supruga Ivana nije spavala s tobom dve godine? Ne diže ti se kurac. Pomiri se s tim. Vidi se moj smeh kad izlazim ispred tebe, ta šokirana, šta mi se sve što imaš. Što iznosim od tebe istinu, ti imaš samo... Daj počinji Milane više, idi u kure da sjednemo malo. Sam se to već pričao pet puta, daj novo nešto. A što nisi tabletu popila sad? Daj nešto novo. Da nećeš da me navataš na... Da, hoću te navati na dete. Nije ti se digo, kamo li da si svršio? A kako tri puta u tebe svršio? A nije ti si ni digo. Tri puta, ako zatrudneš... Nije si imao 42 godine. Kaže mi, ako zatrudnem, kad budem trudna, to kao rodim te dete, ti uzmi dete. Tako mi je rekao. Da mi si do koje mi... Kako normalno? Dobro, ajde novo. Jesi rekla? Nešto novo. Jesi rekla? Skroz. Skroz. Jesi rekla? Ajde još nešto. Evo ja opet tvrdim. Zalepio, nema dalje.
tvrdim da se ti tri puta jebu, tri puta te napunja. Ti si nestabilna ličnost, ti padaš na sudu na sve. Tri puta te. Ja nestabilna ličnost posle svega što radiš. Druže, patka ima mačka te prate, da si ti dečko realno, ti si s prdnje razlije. Reality show. To nisu patka. To nisu patka i mačka, to su mački bač. Dužbica. Miljana, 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 s prdnjo. Ludak, psihopata, manijak te jebo tri puta, kako ti? Pa dobro da priznaš da sve si priznao osim tog zadnjeg. Pa kaže ti demantovala. Sve si priznao osim zadnjeg. Demantovala si ovim. Dobro, ajde. Vidi. Čime? Bilo je o Lagani Radoj. Pa pokušaj, ti se trljao, ja te pustio, trljaj se, šta da radim? Znaš one vežbu iz kone? Njemu si mi digao. Lagani Radoj. Deniz, Deniz, ljubite brate. Deniz je najviše razumio to. Full tank. Veruj, brato. Toliko. Znaš one ženske priče, nije ti se digo, mali ti kura, znaš što je kura? Pa jeste ti mali, to ne da nisam jedino ja rekla. Tri puta? Ti si poznat, je stradio da ti najmanji kurac. Ti baš. Još jedan da ga ne spominam. Baš, bravo. Ajde bre, bravo. Bravo za tebe. Bravo. Džabe, iznesi Maki. Činjenice, paljava nekad smaki. Nešto. Paljava smo Siđo, gledaj ovo. Da si psihopata tužba za udaranje. Da tužba si psihopata si dokazao. Za klanjem. Tuži me. Pretnju za klanjem. Sume beč. Pas, sume beč. Sume beč. Pas ide meni. Sume beč. Pas ide meni, u sve dokaze šta si radila psu. Da, da, da. Tako je. Da, da. Tako je. Da, da. I pas ide da, meni. Da, Div da. Divna april će da završi kod mene. Jeste, bravo. Da. Bravo. Bravo. Nije april. Što bravo. Se kaže, ni kučence, ni mačence. Bravo. Nema nita. Bravo. Nita nema. Bravo. Da, nemaš cigaru, što cigaru? Da, hoću, daj mi cigaru. Dam ti kurac, izbiješ oči. Daj mi cigaru. Mogu ti nam pikat? Evo, daj. Mogu ti nam pikat? Metar. Skloni mi tu nožur do smrde ti noge, bre. Metar. Daj mi cigaru. Metar. Metar od mene. Beži bre, od mene, vidi ovo. Po mom ugovoru meni ne smije niko da priđe na metar. A ti imaš ugovor, dobrišem duks koji si mi isprljala. Ne smije mi priđe na metar. Dobrišem. Ne smije mi priđe na metar. Pa ugovor, tvoj ugovor ne smije na metar. Ja znam da ti dočekaš da me dodineš, ali ne hvala. Ne bih baš. Tri puta. Daj mi cvikere moje. Ne, dobiti. Pokloni poklon. Pokloni poklon. Ej, ne šutiraj. Ne smiješ mi prilazi. Pa ne šutiraj. Ne šutiraj me prljavim patikama, jebote. Prljavim patikama me. Alo ti, Bilde, vidiš šta radi, gledaj ovo. Jel vidiš ti? A me ne prlje. Ne prilaziš, ne budeš prlje. Evo ti. Izvoli. I to bi pojao. Tuš, ovo, i to bi sve, pojao. Pranje. Sve što ima veze. Divice. Ja baci me ti konite. E, daj mi, daj mi nemoj, samo da vidim. Ba, ša, pa nemoj, samo da vidim. Nemoj života ti, ajde, moj, vidim, aj batali, nemoj, pa ajde ti... idemo tamo da sjednemo, nemoj, ajde. Pa neće. Nemoj, ajde, pa sedi pusti. Mi se tu, brate. Jer si psiđo. Vidi. Ovdje jedina što bude blizu, vidi, me se nešao vidi. Psiđo, psiđo. Ja pre tebe dobio poziv u realiti. Duš. Psiđo, tiru lilu, tiru lilu. Tara, si imao napolju, samo padaš. Tiru lilu, tiru lilu. Bogu hvala. Karlitos. Jao, Karlito. Evo, čemu si izgubila? Ajde, Tiro Lilo. Pozlatilo ti se sve, Karlito. Ajmo vamo, dođi vamo, ajde. Drago mi je. Ajde, pa ovo ti je deseti honorar. Božda, Tiro Lilo. Otprilike deseti. Dok još imaš auto, vozi, ajde. Dok još imaš auto. Pa poklonit ćeš mi ga kad ideš. Ja tebi da poklonim? Hoću. Šta, smuvat ćeš me, opet ću ti plaćati. I propisit ćeš mi sve. Hoću, I stan, kuzi. I auto, i onda nola pagare. Ajde se kladiš sa mnom. Neću da prilazim. Hoćeš se kladiš? Ajde se kladimo. Nikad ne prilazim. Nećeš poljubac se robiti. Nećeš poljubac se robiti. Poljubac se. Nola pagare, psiđo. Normalno. Psiđo. Najjači. Tuš, none. Ćao. Evo ga, Milan. Ćao, mama. Ali preko jasno. Odmah na. Daš? Svaki dan ovo.